Dobro jutro, Davore, dobro nam došao. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala. Evo, Davore, krenut ćemo odmah konkretno. Donosi nam tvoj CD koji je izašao pred 2 mjeseca. Evo, da li već sad možeš da kažeš koja se pesma ovako izdvojila i ono što najviše pevaš na tvojim nastupima? Pa mogu da kažem da pesme koje su u samoj reklami, one su najbolje prošle. Znači, kad sam otišao na prvi nastup, posle možda 2 nedelje u Topolu, sam imao u nekoj diskoteci nastup i baš slušam, baš su te pesme koje su sa reklame, one su se prve slušale, ali se izdvojio i spot Đavo koji sam radio sa Sorajom i sad ovaj drugi spot Neka druga tu, one dobro prolaze, baš na nastupu mi traže, prilaze po 2 puta, 3 puta da pevam, tako da drago mi je, onako naježim se uvek jer mi je čudno prosto da već znaju moje pesme. Da već traže, tako? Da već traže, da. City Records, hvala. City Records je izdao ovaj tvoj CD. Da. Koliko dugo si radio na pripremi pesama? Da li ti je bilo teško da napraviš saradnju sa kompozitorima, tekstopiscima i tako dalje? Jeste, mnogo je teško doći do tih ljudi, znači, koji su poznati. Ja sam želeo da uradim CD koji će biti kvalitetan, znači što se tiče i vizualnog dela, znači video spotova, što se tiče pesama. Radio sam u studiju kod Trofika benda, znači kod Mirka Gavrića. Oni su mi radili 5 pesama i teo sam da imam duete. Mnogo volim kad se spoje energije, znači kad volim naše pevačice i onda volim da spajam glasove. Ko ne voli naše pevačice? Pa ko ne voli, aha, da. Dobro. Samo sam čekala kad će da se pridruži. Da, dobro. I onda sam rešio da uradim, imam baš dosta dueta na CD-u, već sam 1000 puta rekao, znači imam s Natalijom, Trike Fix, sa Martom Savić, s mojom drugaricom i imam sa mladim reperima iz Niša. Ja sam izašao i njima u susret, znači kad su meni već neke pevačice izašle u susret, ajde da i ja izađem nekom u susret. Kako je to izgledalo sa Martom Savić? Kako je to izgledalo? Ja sam imao priliku da čujem. Možeš baš konkretan, snimanje spota ili snimanje duet? spota je bilo u Egiptu, u jednom ekskluzivnom hotelu i bilo je na plaži, svuda se snimalo, ali moram da, pošto su novine dosta pisalo o tome da ja i Marta imamo nešto i da smo nešto radili zajedno, ja nemam nijednu scenu s Martom, išla s nama jedna profesionalna glumica koja ima ovako sve zamašno. Atribute ženske. Atribute, da, i pozadi i napred, tako da je ona u spotu, ja i ona se mazimo sve, a ja i Marta smo ovako uživali na plaži mimo kamera. Pa ipak ste radili nešto zajedno, uživali ste na plaži? Pa uživali smo, da. Pa kako nešto, pa to je najbolji deo, da. Da, to je najbolji deo. Dobro, novinari uvek hoće da naprave neku priču kako bi bili što tiražniji, zagolicali maštu čitalačke publike. Jel ti izmijenite to ili ti zapravo prije, jer kao uvek dobro da se nešto piše? Pa, mislim, dobro da se nešto piše. Ja sam na početku karijere, sigurno mi je drago kad pročitam da nešto piše o meni, ali pre 2 nedelje sam bio u Štokholmu i baš me zatekla ta vest za Martu Savić, da Marta meni plaća more, da plaća spot, da mi je Mile Kitić tata i mislim, svega su pisali. Tako da, malo mi je čudno. Voleo bi da više pišu o mom CD-u i o spotovima koje sam radio, ali su zaista kvalitetni spotovi što ćete na kraju vidjeti. Tako da, zbunjen sam, iskreno. Moj savjet, nemoj da se nerviraš, to se prođe za 2-3 dana. Pa ti to možeš najbolje da mi kažeš. Da, zato i kažem. Pojavi se neka druga vest. Da, neka druga. Ja već mislim da će sutra pisati nešto drugo. Pisali su, pošto sam bio na jednom nastupu i onda sam ošišao sam se, pošto sam imao pauzu, ošišao sam se i kad sam izašao drugi deo bio sam ćelav. I onda je to ljudima bilo čudno i verujte mi da posle 2 dana na portalima su pisali da su šišali ćelav od gaze diskoteka i sve. Tako da pišu polako svašta, polako navikavam se. Reci nam gde ljudi mogu da te vide, gde nastupaš? Pa, evo, vratio sam se iz Pariza, imao sam nastup ovaj vikend u Parizu, sad idem za Crnu Goru, sad ću slagati 16. idem za Crnu Goru. Super, ja sam tada dole, pa mi kaži gde ćeš da pevaš. Ja ću biti u Tiftu, Porto Montenegro, to je novi kompleks, pa tu radim jednu privatnu žurku, punoletstvo i ja mislim da je još jedan nastup u Ulcinju, tako da radi se, onako, baš mi je drago, zato Face je učinio svoja, to mi je isto baš čudno da preko Face
Face me dosta gazda diskoteka kontaktirao, imam svog menadžera, tako da radi se. Ja ne bojim se gladi. Da, najbitnije je da se Dobro, evo radi. ti si nam rekao što je jako zanimljivo, spremaš i novi singl, ali tako? Da. Neće da nam otkriješ s kim radiš, ali dobro. Da, baš sam sad u pripremi oko tog singla, on će izaći krajem oktobra s jednom našom baš poznatom pevačicom, tako, opet pevačica, ali ovog puta mlađa. Lepo je rekao da voli pevačicu. Da, voli pevačicu. Da, a kaži mi, jel možeš bar da otkriješ da li je neka sporija pesma ili brža? Ne, brža, pošto ja se bavim igranjem, igram hip-hop, tako da uz mene uvek idu brže pesme. Na CD-u samo ima jedna balada i baš jedna koju sam ja pisao, zove se Nerešivi spoj, znači sve ostale su onako u elektropop fazonu, brze pesme. Brze pesme, Da, super. otkačene. Jel planiraš još neko snimanje spota sad posle ovog spota Sa Martom? Pa planiram, ali planiram sa Dejanom Milićevićem da uradim još jedan spot za tu baladu u saradnji sa organizacijom za zaštitu ženskih prava. Znači, želim da malo skrenem, pošto dosta se pisalo o tim spotovima, o skandalima, ali sad evo želim da skrenem pažnju i da treba da brinemo o nasilju nad ženama, znači da na vreme brinemo dok nije kasno, tako da radim, sad sam u pregovorima sa Dejanom Milićevićem oko spota, ali bit će jako lep spot, jedno filmski. Lepo. Dobro, mi ti želimo puno sreće i evo ostavljam tebi da najaviš spot. Da, sad idem malo skandalozni spot, neka druga je tu. Uživajte. Hvala ti što si bio naš gost. Hvala vam.